Pride šetnja održava se sutra, a pripadnici LGBT zajednice prošetaće centralnim beogradskim ulicama. Da li je šetnja dobar način za ispunjenje zahteva i šta je sporno za većinsku populaciju? O tome razgovaramo sa gej aktivistom Predragom Azdejkovićem i potpredsednicom Srpske radikalne stranke Vjericom Radetom. Pitamo i vas, poštovani gledalci, da li je šetnja dobar način za ispunjenje zahteva LGBT zajednice? Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Kome smeta šetnja LGBT zajednice centralnim ulicama Beograda? Pa ja mislim da više nemamo toliko ljudi kojima smeta, jer to je svake godine već. Malo se tu promenila i situacija i da ljudi više ne reaguju onako kako su nekada reagovali, a što se vidi i po broju obezbeđenja i policijske zaštite koje taj događaj ima, one sve manje i manje, tako da se ljudi su se navikli, ali je dobro pitanje da li je Parada ponosa dobar mehanizam za izboriti se za bolji položaj LGBT zajednice u Srbiji. Ja bih rekao, ne, ovakva parada kakva jeste danas ne daje rezultate i kada pogledamo taj program i uopšte program same šetnje, to se svede na koncert koji je kuma Prajda i na jedne trivialne stvari koje meni kao pripadnik LGBT zajednice malo nerviraju, zato što ne vidim kako će to što na koncertu peva taj i taj ili ko je kuma, da meni ostvari neko pravo i donese neki zakon koji mi je potreban za bolji život. Tako da ja apelujem da se nađu mehanizmi koji će slati poruke ove vlasti da polako prestane da ignoriše LGBT zajednicu, jer od onog zakona o istopolnim partnerstvima koji je malo tako ta priča o njemu prekinuta od strane predsjednika, više se nije ništa spominjalo, tako da trebamo naterati da ponovo dođemo na neki dnevni red. A parada kao parada mislim da to neće izazvati, osim što će određena grupa LGBT ljudi izaći na ulicu, malo prošetiti, veseliti se i pevati i igrati na koncertu. Ali da, meni je to suviše i komercijalno i zabavno. Ne dopada vam se to što je komercijalno? Ne, da, to mi je veliki problem. Jer polako počinje da bude muzički festival koji se pretvara da je kao aktivistički važan za poboljšanje i položaj LGBT zajednice i ostvarivanje nekih prava. Pričat ćemo položaj LGBT zajednice, ali najpred da čujemo i vaš komentar, gospođo Radeta. Tačno je da ta parada više ne privlači neku veliku pažnju, ali sada ove godine kada govorimo o toj paradi, nekako bih ja to na neki način svrstala u ovu aktuelnu priču vezano za finansiranje nevladinih organizacija, jer i ovi koji organizuju tu paradu su nevladina organizacija koja se ne finansira odavde, nego se finansira iz Švedske, gde i živi taj organizator. I uvek se onda postavlja pitanje, ako neko sa strane finansira bilo koju nevladinu organizaciju, bilo koju grupaciju, zašto bi on to radio da bi učinio neko dobro ljudima u toj državi u kojoj to organizuje? To je jedna vrsta problema, a druga vrsta problema je što zaista se ne može ni čuti, ni pročitati, ni videti da organizatori Prajda na bilo koji način pokušavaju da skrenu pažnju da postoje neki problemi kada je u pitanju LGBT populacija, ako postoje. Mi od njih to nismo čuli i ne znamo šta su problemi. Problem da li mogu da šetaju ovom ulicom ili onom ulicom, to u suštini nije problem, ali se oni zato bave stvarima koje zaista nemaju veze sa njihovim problemima. Oni imaju stav i o Kosovu i Metohiji, suprotan stavu države, i o Srebrenici, suprotan stavu države, i uvredljiv odnos prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, prema Srpskom patrijarhu i tako dalje. Oni su zapravo ti koji guraju prst u oči
da kažem, većini u Srbiji, jer većina ne pripada toj populaciji. Ali samo da dozvolimo gospodinu Predragu da se nadoveže sad na ovo. Ja bih da se složim. Zato što, da, možda da javnost ne zna, organizatori Parade ponosa u Srbiji su Švedska međunarodna organizacija Civil Red Defenders i njihov direktor Goran Miletić, koji makom živi u Stokholmu. Izvinite, ali uopšte nisam očekivala ovakav razgovor vas, boj, da se slažem. Naći ćemo nešto da našemo drugačije. Ali da, drugi organizatori je inicijativa mladih koje, znate kakve stavove ima. Da, ja bih se nadovezao, imaju i suprotan stav od države kad je litijum u pitanju. E sada, nešto da je jedno pitanje. Šta vi kao LGBT aktivisti imate da se gurate u teme koje nisu LGBT? I time, u stvari, šaljete poruku većini. Cela zajednica misli kao mi, zato što smo mi reprezenti zajednice, što je vrlo opasno i nije istina. Većina LGBT ljudi nema takve stavove, ali zbog aktivista koji su najvidljiviji, većina ljudi svojim predrasudom misli da je to tako. Treći organizator je Artefakt fond, koji se bavi kulturom, i to su tri organizacije koje nisu LGBT, a bave se Prideom, a ostale LGBT zajednice, pošto su užasnim finansijskim problemima, glume i kebane da bi dobili koji dinar i ovako klimaju Goranu Miletića šta on god kaže. I onda kad je Pride, pobegnu na odmor da ne budu tu. Oni da koliko se onako smiluje da im da neki dinar. Jeste, ali to je ono problem. Ali država je stavila jedan blok prema LGBT organizacijama i ignoriše ih. I onda kome one da se okrenu, nego prvom koji će da ih tapše po glavi i kaže dobri ste, dobri. Tako da negde ja bih voleo da se promeni i aktivistički kako mi pristupamo problemima, ali i država i vlast da malo pogleda i ovu manjinsku zajednicu koja je uzeta od strane levih nevladinih organizacija koje u stvari iskorišćavaju za svoje neke agende. Tako da negde nije fair, jer se sve dešava preko leđa običnog LGBT sveta koji je sad tu nesnađen, ne može ni se okrene aktivistima jer se njima ne slaže, a i država ih ignoriše. Tako da negde tu mora da se promeni. Ja sam pisao i predsjedniku i Ani Brnabić i svima i tražio da obrate pažnju, da nađemo mehanizme kako da dođemo do poboljšanja LGBT prava, a da se i nikome ne zamirimo i da se niko ne naljuti, ali postoji jedno ignorisanje i jedna tišina. O kojim pravima govorimo? Šta je najveći problem LGBT zajednice u sadašnjem trenutku? Da, mi često pričamo o zakonu istopolnim zajednicama, ali nas uvek realnost onako opiče nas po glavi i kaže nije vam to najvažnije. Još uvek je nasilje veliki problem. Evo, juče se baš desilo da je napadnut jedan od organizatora Pride zato što je nosio od kancelarije Civil Rights Defenders do Pride Info Centra zastavu, onu veliku, duginu, i neko je vidio i napao ga i oteo mu zastavu i bacio je u kontejner, a policajac je stojao ovako i gledao, jer je skupština tu, gledao i ništa nije uradio. I sada je to problem. Jer i sama policija ne reaguje kada vidi nasilje, zato što negde intimno kaže u sebi da, to treba tako da bude. Negde treba raditi na tome da se nasilje smanjuje, ali da se nasilnici kažnjavaju, jer imamo primere da pretnje ima koliko hoćete, na društvenim mrežama niko do sada nije. Aktivisti su podneli po 300 prijava protiv ljudi i niko nikada nije odgovarao za to, čime se šalje jedna poruka, nasilje i pretnje prema LGBT osobama se ne kažnjavaju u zemlji. Što je problem? Šta kažete? Pa ovde se nećemo složiti. Činjenica je da se dešava i ovo što smo čuli, ali juče je recimo jedan učenik petog razreda gađao profesora nekom starom klupom. Dakle, nasilje se dešava, protiv nasilja kao društvo treba da se borimo, ali ne da biramo da štitimo ovog ili onog, nego generalno da pokušavamo i pre svega i u medijima i državni organi. Da, jutro smo pričali o tom isto, imali smo porodično nasilje nekog. Tako je, dakle postoje ti problemi i ne odnosi se samo na predstavnice LGBT organizacije.
vi ćete sresti i nekoga, nosit će neko zastavu Republike Srbije ili barjak Srpske pravoslavne crkve i srešće ga neko i isto će mu to oteti, isto će ga napasti. Pretnje su maltene svakodnevne na društvenim mrežama, svima nama koji imamo naloge na društvenim mrežama, pretnje, uvrede i tako dalje. To je nekako postalo maltene uobičajeno. Nije dobro. I mora se naći način, državni organi moraju naći način da se to zaustavi i da se to spreči. Slušala sam svakog građanina, bi on pripadnik LGBT zajednice. Slušala sam, da. Ali mi imamo kao ono borbu protiv nasilja nad ženama i sad možemo da kažemo pa ne tuku samo žene, tuku se i muškarci, tuku se i one, ali to je onda manipulacija, zato što onda ne sredimo ničije nasilje, nego kažemo svi su prvi i onda mi to spustimo. Ne, evo ja se slažem da treba se boriti. Ja sam jutros gledala ovu vašu emisiju i ono gostovanje i također ima tu dosta primedbi. Znate, nikada nije dobro da se samo neko predstavi kao žrtva nasilja. I ne može se na način samo, možemo mi doneti zakone, ali primjena zakona, taj način, kaže, ne znam, nekome se zabrani pristup nekome koga maltretira. I kako se to prati? Šta će se, kako, ili kaže, ne može da mu priđe na 100 metara i on ga čeka na 101. metru i opet ga prebije. Dakle, postoji ozbiljan problem i o tom problemu zaista mora da se i javno govori i da svako može da kaže neki predlog pa da vidimo da sedne neka radna grupa vladina. Pre svega je to odgovornost vlade Republike Srbije. Pričali smo mi pre emisije i generalno to je naš stav. Ne možete vi ne vladine organizacije uključivati u državni posao. A mi smo došli dotle da nama ne vladine organizacije zapravo rade državni posao. Država, odnosno vlast ova ili bilo koja druga, sad govorim o ovoj, su znatno pobedili na izborima, osvojili odličan rezultat. Taj rezultat je njima i obaveza i pravo da oni vode računa i da pronalaze rešenje za svaki problem koji u državi imamo. I ne treba tu da pitaju ni Marka ni Janka. Oni im su ponudili rešenje, oni treba da to svoje rešenje primene, a birači će za 2-3 godine ili kad već reći da li je to bilo dobro ili nije bilo dobro. I to se odnosi i na gej populaciju koju ja zaista ne bih izdvajala i ja ne mislim. Je li imate među prijateljima pripadnike LGBT populacije? Hoću da kažem da ja ne mislim da na bilo koji način pripadnici gej populacije su uskraćeni za neka prava. O ovom zakonu možemo da govorimo, ali generalno, dakle, ja ne znam normalnog čoveka koji bi smetalo da razgovara sa nekim ko je iz te populacije, da sede, da popije piće, da radi na istom poslu, da mu bude prvi komšija i tako dalje. Dakle, to su potpuno ljudi sa kojima se normalno komunicira, apsolutno protiv svake vrste progona, apsolutno protiv fizičkog nasilja i tog što je juče, taj momak što je juče doživeo to nasilje i kao i taj profesor što je juče doživeo nasilje. Dakle, to jeste problem koji mi imamo, koji, nažalost, i to je jedan od uvezenih problema. Ali evo, da se vratimo na ovo o čemu ste govorili. Nasilje. Kako prevencija nasilje i mahom kada vidite kako bi to trebalo da se uradi, podrazumeva se da policajac tu stoji 24 sata i kaže ja preveniram nasilje, ne dam. Ali to ne može da se izvede u praksi, zato moramo da se vratimo u stvari u te škole i da pričamo sa učenicima, da prihvataju i različitosti, jer da se mi ne lažemo, u školi će vas tući i ako ste geji, ako ste punočak i imate klempave uši, maltretirat će vas ako ste malo razroki. Imate najskuplje patike i tako dalje. Iako imate najjeftinije patike. Iako imate srednje cene patike. Jer negde društvo nas tera da budemo uniformi, da svi budemo isti, da i ne iskačemo, jer ako iskačeš, onda ti se praviš nešto mnogo pametan. I onda će mi da te lupimo po glavi, da se ratiš u tu kolotečinu. I zato mislim da je vreme to da pričamo. Super biti različiti, da svi budemo različiti, da se u toj različitosti u stvari
pomažemo, volimo i da gradimo jedno tolerantnije i bolje društvo, jer uvek kada gledamo istoriju, lepa dela su radili ljudi koji su se razlikovali od većine, zato je različito super stvar, ali moramo to i predočiti najmlađima, jer tu kreće da se stvara taj bes koji onda izlazi u nasilje i koga ćemo, neću na jača ko sebe da udarim, jer to onda riskantno, nego ono kada slabije. Ali gej zajednica jeste slabija od većine i zato tu negde postoji. Ja uvek kažem, nije viteški da jedan rmpalje uzme jednog geja, pretuče, zato što može svako da ga pretuče, nije ništa ono specijalno. Aj ti udari na jačak da pokaže da si pravo muško. Tako da, to bi bilo negde rešenje za početak, jer svaki godin u stvari mi to pričamo o zakonima, to je što i onda se pretvorimo u to da je to malo mnogo daleko za nas, ali... Nije, nije daleko i ovo je, evo sad, dobra je ova teza. Da, problem jeste, problem se rešava, da kažem, u korenu. Znači, naš sistem obrazovanja i vaspitanja nije dobar. I mi moramo po mnogim stvarima da se vratimo na pređašnji sistem, koji je zaista bio, praksa je pokazala, mnogo bolji, mnogo... Mi koji smo studirali i učili po tom nekadašnjem sistemu smo, ja verujem, i obrazovaniji, i kulturniji, i finiji, i tolerantniji u odnosu na ove sada generacije, gde imate jedan od glavnih problema od početka, od osnovne škole. Glavni problem je da su roditelji u savetu škole. Roditelji biraju udžbenike, školski program, pa onda ima 500 evra, obično je takav u školskom odboru, on okreči zbornicu i na taj način kupi školu, škola je njegova jer je dao 500 evra za krečenje zbornice. Dakle, moramo odatle da krenemo, da se nastavnici, odatle da krenemo sa uvažavanjem nastavnika. Naravno, autoritet i uvažavanje. Da ne može onda taj, jer šta ima roditelj? Roditelj ima svoje dete da vaspitava kod kuće, da dođe u školu da vidi kakvo je dete, kakve su ocene i tako dalje, i da se on pobrine. Šta mi sad imamo? Ovo je, ja mislim, prvi put od kad postoji naše visoko obrazovanje, mi na svakom fakultetu državnom imamo slobodnih mesta na budžetu. A zašto je to tako? Zato što roditelji idu linijom manjeg otpora, imaju neki dinar, pa kaže detetu, ma šta ćeš ti da ideš tamo na ekonomski, pravni, elektrotehnički, nije važno, da se mučiš, da učiš, upisat ćemo ovaj megatrend koji od jutros više nema akreditaciju, tamo ćemo da platimo, ne znam u koliko rata, svaki ispit se plati, položi se i na kraju imaš diplomu kao i onaj koje, naravno, nikada neće ta diploma, nekada možda, ali za sada u ovim okolnostima se neće izjednačiti. Dakle, sve to koliko god se sad čini da smo možda otišli od ove teme, ali mislim da nismo. Jeste, otišli smo. Ali mislim da nismo, jesmo. Da, korisna je priča, sve je povezano, ali jesmo otišli. Da, ali ja bih apelovao sad i na vaše gledaoce da pre svega rade na sebi i da prihvataju, ajde, ne mora sad samo LGBT, ali da rade na prihvatanju drugih ljudi, jer vidim da smo mnogo nešto nadrndani i ljuti od autobusa do pije prodavnice i sve nam smeta. Negde moramo da smanjujemo te tenzije, jer uvek to pukne na slabijem i mislim da to nije ni fair, a nije ni dobro po sve nas, zato što tolerantnija društva su posle toga, pogledajmo Zapad koji toliko pljujemo, ali tamo su LGBT prava na mnogo višem nivou, njima ništa ne fali, ništa im se nije desilo, jer uvek se plašimo to, onda će da izumremo, onda ćemo ovo. Tamo može da se pojavi žena od 120 kilograma obučena u šorcu i da niko neće ništa da joj kaže, njeni kilogram i njena stvar, njen šorc, njena stvar, a vi sad, a evo prođite kroz Beograd, kroz bilo koje mesto u Srbiji, ako neko vozi invalida u kolicima. Pa verujte, 80% ljudi koji se mimoilazeće onako da pogledaju, možda kažu jao jadnik, ali privlači pažnju, znači neće da prođe kao pored nekoga koji ide na svojim nogama, neće da prođe tako pored onoga koji je u kolicima. Imaće osjećaj da naprave mesto, na to mislite? Ne, nego prosto ono, pogleda ga kao ono jadnik ili tako, mislim, čemu takva razmišljanja i komentari?
neko je ovakav, neko je onakav, svako živi svoj život, niko ne traži od nekoga, ne znam na koji način da mu pomaže i tako dalje, ali uvažavanje svakog, apsolutno da. Uvažavanje predstavnika gej populacije, to je jako važno. Apsolutno da. Naravno. Imamo rezultate glasanja, moramo da se ubrzamo, kažu mi kolege iz režije, malo vremena imamo. Pitali smo gledalce da li je šetnja dobar način za ispunjenje zahteva LGBT zajednice. Da, je reklo 15%, a 85% je reklo ne. Evo, predraže da... Pa mene to ne iznenađuje. I tu se nešto ne menja u odnosu na godine, ali da, mi imamo taj problem sa različitošću, naročito na ulici, gde ne možemo to da istolerišemo i to je negde naš posao da radimo, zato što i aktivisti i kroz kulturu i kroz razgovor sa drugim ljudima mi u stvari stvaramo toleranciju. Ali češće moramo da pričamo kako bismo pomogli. Vidite kako smo one i ja sasvim civilizovano pričali. Ne, ja sam zaista oduševljena. Jer se međusobno uvažavamo na bazičnom nivou. Ali mi moramo u stvari da se izborimo da smo u tom smislu jednako ljudi kao i svi drugi. Ali pokazali smo i danas to u studiju. Samo još jedno reče. Samo vezano za ovaj rezultat. Ovaj rezultat ne znači ovo što si ti rekao. Ovaj rezultat govori o tome koliko je ljudi uopšte protiv šetnje, a koliko nije. Idemo na reklame, poštovani gledalci. Moram, gospođo Radeta, da vas zaustavim. Pričat ćemo još, svakako, drago mi je što je ovako tekao razgovor.